Nisam rekao s Bogom. I to me uništava svaki dan. Da li ste ikad proživjeli to? Taj trenutak kada neko odlazi iz vašeg života, a vi nikad niste imali priliku da kažete s Bogom. Nikad niste uspjeli da kažete sve što je trebalo biti rečeno. Ja živim sa tom boli godinama. Bol koja ne prolazi, koja ne zaceljuje, jer nije imala završetak. Nije bilo tog posljednjeg pogleda, posljednjeg zagrljaja, posljednje reči koje su mogle sve da promene. Možda mislite da preterujem. Možda mislite da je to samo sentimentalnost. Ali kada izgubite nekoga bez da kažete s Bogom, kada se posljednji razgovor završi običnim čao umjesto volim te, onda razumete da postoje rane koje se nikad ne zatvaraju. Danas želim da podelim sa vama tu priču. Priču o tome što nikad nije rečeno, o tome kako tišina može biti glasnija od bilo kog vriska. O tome kako jedna reč koja nije izgovorena može da bude teža od 1000 onih koje jesu. Ako ste ikad izgubili nekoga tako, ako nosite nerečene reči u grudima kao kamenje, ako se budite noću sa osjećajem da nešto ostaje nedorečeno, ovaj video je za vas, jer neki duhovi nas ne proganjaju zato što su strašni, već zato što su nedovršeni, zato što nose težinu onoga što nikad neće biti rečeno. Sjećam se posljednji put kada sam je video. Nisam znao da će to biti posljednji put. Da sam znao, Bože, da sam znao. Bilo je obično jutro, možda je bio utorak ili sreda. Jedan od onih dana koji se stapaju u sjećanju jer mislite da su nevažni. Od onih lenjih jutara kada mislite da imate sve vreme sveta, kada mislite da će neki ljudi uvek biti tu. Ona je bila tu, u kuhinji, pripremala kafu. Kafa je mirisala na cimet. Uvek je dodavala cimet. Ja sam protrčao pored nje, zakasnio kao uvek, sa telefonom u ruci, već mentalno na poslu, već u svojoj glavi daleko od te kuhinje, daleko od nje. Ćao, rekla je, ne podižući pogled sa šolje. Ćao, odgovorio sam, a da je nisam ni pogledao kako treba, da je nisam video kako stoji tu, u svojoj staroj haljinici, sa kosom koju nikad nije sređivala ujutru. Kako bih voleo da mogu da se vratim u taj trenutak, kako bih voleo da sam stao, da sam spustio telefon, da sam je pogledao u oči, da sam rekao, volim te. Hvala ti za sve. Hvala ti što postojiš u mom životu. Ali nisam rekao. Mislio sam da ima vremena. Mislio sam da ćemo imati 1000 jutara kao što je to bilo. Znate li taj osjećaj da još uvek ima vremena? Da određeni razgovori mogu da sačekaju. Da će određeni ljudi uvek biti tu, dostupni za kada konačno nađemo hrabrost ili pravi trenutak. Ja sam živeo u toj iluziji godinama. Mislio sam da je ljubav nešto što se podrazumeva, što ne mora da se govori. Mislio sam da ona zna, da osjeća, da razume moju ljubav kroz moje postupke, kroz to što sam tu, kroz to što se vraćam kući. Kako sam bio naivan. Imao sam toliko stvari sakrivenih, toliko izvinjenja zaglavljena u grlu, toliko ljubavi koju nikad nisam znao kako da izrazim. Želeo sam da joj kažem koliko je bila važna. Želeo sam da joj objasnim zašto sam nekad bio hladan, zašto sam se povlačio kada mi je bilo najteže. Želeo sam da joj kažem da svaki put kada sam rekao nešto grubo, to nije bilo zbog nje. Bilo je zbog mene, zbog mog straha, zbog moje nesposobnosti da pokažem koliko me je bila strah da je ne izgubim. I odjednom, nije više bila tu, bez upozorenja, bez rastanka, bez prilike da kažem sve što je trebalo biti rečeno već davno. Život je to tako uradio, brutalno, bez najave, bez mogućnosti da se pripremiš. Posljednje reči koje smo razmenili bile su banalne, svakodnevne, prazne. Ćao, ćao, ne volim te, ne čuvaj se, ne hvala ti za sve ove godine. Samo, ćao. Kako dvoje ljudi koji se toliko vole mogu da se rastanu sa tako malo? Kako sam dozvolio da naša priča završi ovako? Kako sam mislio da obična reč može da bude dovoljna za zbogom? Sada nosim te scene kao ožiljke,
Svako sećanje je podsjetnik na ono što nije bilo, na ono što je moglo biti drugačije. Svaki put kada osjetim miris cimeta, vraćam se u tu kuhinju. Svaki put kada čujem čao, srce mi se steže. Ono što me najviše ubija nisu reči koje ona nije rekla. To su reči koje ja nisam rekao. Oprosti mi. Nikad nisam rekao. Za sve one trenutke kada sam bio umoran, nervozan, kada sam bio gori od onog što zaslužuje. Za sve one večeri kada sam bio više zainteresovan za televizor nego za nju. Volim te više nego što znam da pokažem. Nikad nisam rekao, a trebao sam to da ponavljam svaki dan. Hvala ti što si me razumela kad niko nije. Nikad nisam rekao. Hvala ti što nisi odustala od mene u trenucima kada sam ja odustao od sebe. Ponosan sam na tebe. Nikad nisam rekao. Ponosan na tvoju snagu, na tvoju dobrotu, na način kako si gledala na svet. I sada te reči žive u meni kao zatvorene ptice. Lete po mojoj duši, lupaju krilima o rebra, ali nikad neće naći izlaz. Nikad neće doći do nje. Znaš li šta je najgore? Što nikad neću znati. Da li je ona znala? Da li je znala koliko sam je voleo? Da li je znala da svaka moja grubost krije strah? Da li je znala da sam bio ponosan na nju, čak i kada nisam znao to da kažem? Da li je znala da je bila razlog zašto sam se vraćao kući svaki dan sa osmehom? Možda jeste. Možda je ljubav neki drugačiji jezik. Možda su srca govorila ono što usta nisu mogla. Možda je čitala moju ljubav kroz moje poglede, kroz način kako sam je gledao kada je mislila da ne gledam. Ali možda nije. Možda je umrla misleći da je nisam voleo dovoljno. Možda je otišla sa ovog sveta noseći bol zbog mojih nerečenih reči. I to je ono što me ubija. Možda i vi nosite takve reči. Možda i vi imate nekoga kome niste rekli ono što osjećate. Napišite u komentarima šta biste vi htjeli da kažete. Možda će to nekome pomoći da ne čini istu grešku. Jer tišina može biti najglasnije što postoji. Svaku noć ležim i mislim, šta bi bilo kad bi bilo? Šta bi se desilo da sam te reči rekao na vreme? Da sam bio hrabriji, da sam bio prisutan u trenucima kada je to bilo najvažnije. Šta bi bilo da sam te posljednje nedelje bio bolji muž, bolji sin, bolji čovjek? Ali ne možeš da promeniš ono što je već prošlo. Ne možeš da se vratiš i budeš bolji čovjek u trenucima kada si bio najgori. Ne možeš da prerađuješ sećanja. Možeš samo da živiš sa tim teretom nerečenih reči koji postaje deo tebe, koji oblikuje ko si i kako gledaš na svet. Šta ako te dve reči me proganjaju više od svega? Šta ako sam te posljednje nedelje bio bolji? Šta ako nisam bio toliko zauzet važnim stvarima? Šta ako sam našao vremena za jedan razgovor? Samo jedan pravi, dubok razgovor. Šta ako sam joj rekao da se ponašam glupo kad se raspravljam? Šta ako sam priznao da moja tvrdoglavost skriva strah od toga da pokažem koliko mi znači? Šta ako sam bio dovoljno hrabar da joj kažem da me plaši koliko je volim? Šta ako sam je zagrlio duže tog jutra? Šta ako sam pogledao u njene oči i rekao, srećan sam što postojiš, srećan sam što si deo mog života? Šta ako sam primetio da je bila tužna posljednje nedelje? Šta ako sam pitao šta joj je, umjesto što sam pretpostavio da će proći samo od sebe? Možda bi sve bilo drugačije, ali možda ne. Možda ni to ne bi promenilo ništa. Možda su neki krajevi neminovni, bez obzira na to što kažemo ili što ne kažemo. Ali bar bih znao da sam pokušao. Bar bih znao da sam dao sve od sebe. Znam da je pogrešno živjeti u šta ako. Znam da je to put u ludilo. Ali kako da ne? Kako da ne mislim na sve te propuštene prilike? Na sve te trenutke kada sam mogao biti bolji, topliji, prisutniji. Na sve te večeri kada sam mogao da spustim telefon i pogledam je. Stvarno je pogledam. Kako da ne mislim na sve te sutra ću joj reći koje nikad nisu došla? Najveća ironija je što sada, kada je kasno,
Konačno znam šta bih trebao da kažem. Konačno imam hrabrost za sve te reči koje su mi se godinama zaglavile u grlu. Konačno razumem koliko su reči važne. Sada bih rekao, oprosti mi što sam bio glup. Oprosti mi što sam mislio da imamo beskrajno vremena. Oprosti mi što nisam bio čovjek koji si zaslužila da imaš. Sada bih rekao, hvala ti što si me naučila šta znači biti voljen. Hvala ti što si bila strpljiva sa mnom. Hvala ti što nisi odustala. Ali kome da to kažem sada? Vetru, fotografijama, sjećanjima koje blede vremenom. Kajanje je čudna stvar. Ono te uči kako da budeš bolji. Kada je prekasno da to i pokažeš osobi koja je trebalo da to vidi. Učiš da voliš kada nema koga da voliš. Učiš da budeš hrabar kada nema potrebe za hrabrošću. Učiš da govoriš prave reči kada nema koga da te čuje. I tako živim. Sa svim tim rečima koje nikad neće biti izgovorene. Sa svim tim šta ako koje će me pratiti do kraja. Sa tom boli koja je postala deo mene. Nisam rekao s Bogom i možda nikad neću biti u redu s tim, ali sam naučio da živim sa tom boli. Naučio sam da je nosim kao deo sebe, kao stalni podsjetnik na to koliko su reči važne dok još uvek imamo kome da ih kažemo. Ta bol me je promenila. Učinila me je svesnijim. Učinila me je boljim u odnosima sa drugim ljudima. Sada kažem, volim te, češće. Sada ne čekam savršen trenutak. Sada znam da savršen trenutak može nikad da ne dođe, ali to ne menja činjenicu da sa njom nikad nisam rekao s Bogom. Ako gledate ovaj video i imate nekoga kome niste rekli ono što osjećate, učinite to danas. Ne čekajte savršen trenutak. Ne čekajte da nađete idealne reči. Idealne reči ne postoje. Postoje samo iskrene reči. Jer možda nema sutra za to. Možda neće biti još jedne prilike. Možda je ovo jedini trenutak koji imate. Podelite ovaj video sa nekim ko treba da čuje ovu poruku. Pretplatite se ako želite više ovakvih priča koje dolaze iz srca, iz mesta bola, koje svi delimo. A u komentarima recite mi šta biste vi hteli da kažete nekome, a nikad niste našli hrabrost. Možda je vreme da prestanemo da čekamo. Možda je vreme da konačno kažemo ono što osjećamo. Jer možda je vreme da konačno kažemo s Bogom tišini.